Jer on ipak čovek koji je bio na neki način blizak nama, ali opet i na distanci. Mislim da su ljudi prvenstveno dolazili zato što je bila dobra ekipa, ne zbog komandanta što je bio jak. Koliko vremena je poklenjao navijačima i uvek nas je pozivao i na večere i na ručkove i... Zvezdanje može da bude, vrati, i bez dopa ovoga, onoga, znaš. Pa on je bio protivnik toga veliki, on je čak nekima i zabranio da dolaze na stadion zbog te droge, ali on u suštini nije ni znao, ni mogao da zna ko je narkoman tu na tribini i ko nije. Kada su navijači svojevremeno pravili neke gluposti i kada se zaista dosta alkohola pilo, on je održao jedan sastanak na kojima jasno i glasno rekao, ja mogu da imam mnogo više ljudi na stadionu kad bi napisao imam besplatno pivo na tekmi, ali meni nije cilj da imam takve navijače. Bilo je i loših susreta sa njim, brate, kad dolazi i tepo nam je zastavu i šamaro je, brate, ali brate, mi smo i dalje nastali da idemo. Niko se nije plašio toga. To zbog Arkana, to su se ljudi mnogo prevarili, brate, to ti je jedna velika priča, mi smo se borili sami za svoj status među navijačima. Ja smatram da je on bio vođa navijača. Iako je bio predsednik kluba, on je za mene bio vođa navijača. Alo, ustaše, belosvetski plaćenici i crnokošuljaši, ovde novi komandant Laslova, Željko Razotović Arkan. Da li se čujemo? Evo stojim pored vaše komando kamiona, ovde otvorenog, i pored vaše ustaške zastave koja je sada prljava od blata našeg.